Ja se borim u čitavom životu. Pobedio, izgubio, uvek se borim. Kao što ste videli na prethodnim izborima, nisam se držao sa obe ruke za poziciju predsednika Republike, već sam podneo ostavku da bi uspostavio novi legitimitet kada je u pitanju pre svega državna politika i politika na Kosovu. Zašto? Zato što bez ovog iskoraka u politici prema Kosovu Srbija nije mogla da razreši svoje probleme sa Evropskom unijom, bez toga nije mogla da poboljša životni standard građana. Tako i u ovom slučaju. Morate da izađete na izbore, baveći se ovim poslom, morate da se borite, da preuzmete sve rizike na sebe. Jedan od njih je da budete predmet šikane u medijima, predmet lažnih laži, obmana, spekulacija. A drugi rizik jeste da izgubite na izborima, ali sad time čovek živi. Uglavnom sam na izborima pobeđivao, ponekad sam samo gubio, pa vidjet ćemo kako će biti ovaj put. Ja sam optimista.